Reč je o projektu prekogranične saradnje između gradova Vranja i Montane u Bugarskoj. Izgradnjom stadiona biće obezbeđeni idealni uslovi za mlade fudbalere kako bi mogli da treniraju u savršenim uslovima. To je važno jer tehnika i taktika kod dece ne može da se razvija ako ne postoje osnovni uslovi. Do zastoja u radovima je ipak došlo. Zbog čega? Sporno je bilo oko proširenja postojećih mera, odnosno stadion je u prvobitnom projektu kako je urađen mogao da se koristi samo za treninge. Ne bi mogli da se odigravaju profesionalni meče. Grad Vranje uzeo učešće da sam investira taj dodatan projekat i očekujemo otprilike, kažem, za nedelju dana. Projektna dokumentacija je otprilike pri kraju, par dana, kažu, do potpisivanja i nastavit će se sa radovima na terenu. I kasnije će se, što je suština cele priče, teren moći koristiti i za profesionalne meče. Sa druge strane, grad je izgradio 8 novih igrališta za najmlađe, 5 u gradskim mesnim zajednicama i u selima Donji Vrtogoš i Katun. U te namene izdvojeno je više od 2 miliona dinara iz budžeta. Sve ide po planu i opet, kažem, za nekih par dana, 2-3 dana, bit će i preuzimanje od strane izvođača radova. Grad će, obilazimo svakodnevno igralište, tako da je sve u redu i to će biti potpisano i igralište će biti preduzeto onako zvanično, da kažemo. Od tog trenutka deca će moći da se igraju bezbedno i da uživaju. Desilo se da igralište koje je u ulici Ivana Meštrovića, da su počupali spravu, radi se o vrtešci, da su je bacili, kažem, neposredno par dana posle nameštanja. To će nam biti upravljeno. Igrališta su, kažem, prelepa. U planu je izgradnja još 8 igrališta na pojedinim lokacijama, tamo gde ima slobodnih površina, a u vlasništvu su grada, na radost mališana i roditelja.